Za najradosniji hrišćanski praznik vezani su brojni običaji koji su se zadržali sve do današnjih dana. Kod pazovačkih Slovaka to je polivanje. Naime, mladi neoženjeni momci polivaju hladnom vodom neudate devojke kako bi cele godine bile zdrave i vesele, a oni ih za uzvrat daruju jajima, rakijom ili novčićem. Išli smo kod devojaka koje smo i znali i koje nismo poznali, upoznavali smo ih. Tom prilikom, recimo da smo čuli da ima neka devojka u kući, zakucili smo na prozor i svuda su na vrata bila otvorena, svuda je to završavalo sa pesmom, igrom, veseljem, tako da je to jedna lepa tradicija i običaj. Po celu noć nismo spavali jer smo se tako družili na taj način, pevali, šalili se, tako da nam je bilo jako lepo. Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik u oči svih većih praznika pravi tematske koncerte, a na uskršnju nedelju ove godine priredili su koncert u kojem je akcenat stavljen upravo na tradiciju, pa smo na bini videli i panjičke i polivače. Ove godine smo nekako pokušali da malo vratimo te naše običaje kao što je cvetna nedelja, kao što su te običaje panjičke vezano za cvetnu nedelju i polivače vezano za prvi dan ili drugi dan Uskrsa. Pesma, igra i muzika bili su poklon amatera svojim sugrađanima koji su na ovom koncertu bili brojni i koji su aplauzom nagradili sve učesnike programa.